imperativ pobjede je bio taj, mi smo to napravili, što se toga tiče, ja sam zadovoljan. Prije utakmice onako izgledalo, Zagreb imao puno problema sa sastavom i to, onda misli da će samo od sebe doći. I posle prvog poluvremena kad smo vidjeli da se to neće dogoditi, digli smo ono ritam koliko je bilo treba i mislim da smo zasluženo pobjedili, šta je najvažnije. Završili sezonu, ja čestitam igračima, bilo je puno dobrih stvari, a pošto smo mi u ovoj zemlji tak i tak najradije, najprije kritični, bilo je neke stvari koje nisu bile dobre, to mi znamo, mi ne bežimo od toga. Ja svima želim ugodne blagdane i vama isto, i nova sezona će brzo početi i svima nama kratak odmor i onda moramo opet raditi. Vidjelo se da ima još prostora za napredak, ali rekao sam, čestitam igračima, izgurali su ovih pola sezone, ipak sa 43 boda, što nije malo.